Smešno ti je. Izvini, ali jeste. Zbog jedne kurvetine, jednog hohštaplera, da toliko očajavaš, ne mogu da shvatim. Čekaj. Hoću nešto da te pitam. Jesi li bio u stanju da prezreš, pljuneš, izdaš ono što najviše voliš? Jesi li ikad patio za nekom ružnom droljom, koji je svaki mogao da ima, a u isto vrijeme beže od žena za kojima su drugi čeznuli? Jesi li proputovao ovaj mali svet? Ne moraš da odgovaraš, znam da nisi. Ni setio se, ni poželeo da osjetiš nešto od života. Nisi ti nikad živeo, moj Gavrilo, zato te prvi vetar opustošio, prva vatra sagorela. Za tebe postoji samo sloboda i ropstvo, istina i laž, ljubav i mržnja i veruješ to je život. A život je uvek između toga, a nikad to, dobri moj Gavrilo. Znaš li ti koliko je svaka sloboda popila nevine krvi? Koliko je zlo trebalo ljudima da stignu do najvećeg cilja? A kako tek istina ponekad uživa da ubije? Sve sam ja to stotinu puta proživeo, a ništa nisam naučio. Da li bih pucao tog čovjeka, koga nisam mrzeo, ni želeo mu zlo, i tako stigao do kraja. Dovde. Do ničeg. Zaboravi tu kurvu i tog Jordana.